Sad recimo može se dogoditi teoretska situacija, zvoni telefon negdje ovako u ovo doba, ja pogledam neki prijatelj, znaš, halo, Peđa Faco, Peđa Faco, Faco. Ko šta je? Evo je Anđelina Jolie došla je u Zagreb, pita za tebe. Evo je u Sheratonu, dođi odmah sad. Moja prva reakcija je, gdje je sad došla? Pola deset, jao. Jo, ne da ti se, pazi, znaš, i sad moraš ti njemu nešto kažeš, znaš, on kao, vidi, frende, ne mogu, znaš, utoli mi se, zašto ne možeš, ne mogu, jebote. Gdje si rekao, u Sheratonu, jao, nema tamo za pakirat, jao. Daj neki, ajde dođi, znaš, i onda opet moraš, slušaj, ne mogu, znaš, nije red. Žena tek rodila. Kupila, nemam pojma šta oni već to rade, znam, daj, onda se, znaš šta, nije, ne mogu, znači šta će reći onaj njen, onaj, kako se zove ovaj? Brad Pitt, samo ženski glas, i Brad Pitt! Da, Brad Pitt. Sad pazim ovako, Brad Pitt, u prevodu na jedan od naših jezika, recimo hrvatski, njegovo ime, Brad Pitt, je kruh pazuh. Paduh je boj. I on je svjetska faca. Sad ja razmišljam, pazi, ako ću ja neku karijeru pravim u show biznisu, pa nema više Peđe Vajović. Od sutra ja sam Burek Šupak. Pa da vidimo je.